Sad ja čovječ kako ću se vratiti. I sad i ovi radnici što rade, tu kopaju neki od njihovi, znaš, kao kod nas ovi indusi neki brkati, glupani. Ja kažem, my friend, kakav engleski, moj ne znam ni arapski stilu. Ovaj ima fond reči ko Tarzan, 3 reči znam, mama, tata, ko majmunisti. Ja sedim tu i rekao, jebote, ja kažem, please, my friend, odem vamo. Znaš, jer meni treba nekih 10 kilometara i ta ima ta glavna džada i onda mogu i peške i na stop, pa ću se vratiti. Ja brzo hodam, ja sam ovako debeljuškast, ali hodam svaki dan. Ja tu prvi autobus, drugi, treći, ništa niko me vozi. Ja sam počeo s deren tu s njima, šta ćeš ti njima, drao se vrišta, oni se samo smeju i samo gaz. Jedu one sendviče, mali, svi po metama, kakvi nema ni metare, stilu od mršavi, svi, niko nema, zajedno ceo autobus, ima njih 80, imaju 70 kila, svi zajedno. Ja šta ću, pitam ovog petog, niko neće mi pomoći. Ja sad vidim te šefove, ti bar što voze autobusi, ma kakvi, nema šanse. Ja rekao, šta ću, ja krenem peške, i ja sad imam peške nekih 25 km. I ja sad znam, sad je već to bilo 9, pola 10. I ja sad znam doći do 5 ujutru. Znaš, ja brzo nek idem 5-6 km na sat, razumeš da idem. Ja krenuo peške, šta ću? Ja idem imam 2-3 km peške. I ja se okrenem ovako, majke, to mi je najgori dan u životu bio. Kad ide neki auto, sad ja ne vidim onako mrak sve, znaš i šta je to, brate, kao vidiš, ja sam srećen, hvala Bogu, rekao, evo čovjek me spasio. Ja se okrećem, a ono kao na igrici, znaš oni što idu, znaš oni što imaju ono, ide onaj mali, onaj džip, majke mi moj, i onaj s onim, kako se zove, šmajcer, slušao, brate. I njih dvojica, ja ovako gledam, i oni meni dole, stani nešto pričaju na arapskom, uvete i bace me u onaj, majke mi u ovaj njihov. I ja rekao, čuti, baš sam se spasio. Rekao, da li ja razmišljam, tad sam ja naš bio popularan do jaja, sad ja imam sve telefone od ovih novinara. To kad su me hapsili na Maldivima, znači ja zovem novinare, oni frka. Ja rekao, da li da opalim jedan selfie? Rekao, ma neću se zajebam, rekao, su budale, ubiće me ovde ko kera.